Većina baštovana misli da je đumbir teško uzgojiti, ali njegov uzgoj je mnogo lakši nego što mislite. Samo je bitno da ga dobro iskombinujete zato što je veliki grm. Pa ćemo u ovoj epizodi da posadimo đumbir i to u samoj bašti i u zanimljivoj kombinaciji. Đumbir možete jednostavno da uzgojite i u saksiji, ali ako i malo pogrešite punjenje saksije je zatvoreni sistem, nećete dobiti adekvatne plodove đumbira. S obzirom da imamo dugu i toplu jesen, to treba iskoristiti kao benefit za uzgoj đumbira u bašti. Da biste uzgojili đumbir u bašti, naravno potrebno je da kupite plod. Plod kupite u bilo kom marketu ili na pijaci, gledajte da plod bude zdrav i da na njemu postoje ovakva okca i svako ovo okce, odnosno svaki ovaj kljun je zapravo potencijalna nova biljka, odnosno potencijalna klica. Sada kada ste nabavili zdrav plod, potrebno je da izrežete đumbir na komade. Zapravo svaki ovaj kljun, hajde tako ću nazvati, ima na sebi okce, ovakvo okce, i to je osnova za razvoj nove klice. Tu će biljka klijati i odatle se potencijalno može razviti nova biljka i sada ću ja ovo da porežem. Dakle, ovo mi je jedan komad đumbira. Kako divno miriše, ovo je drugi. Jer kada kupite plod možete ga i pojesti, samo je bitno da izdvojite ove komade koji na sebi imaju, kao i kod krompira, ovakvo okce. I evo još jedan komad koji na sebi ima okce, a ovo se može odneti u kuhinju i pojesti. Evo izrezat ću, dakle meni će trebati nekih 6 do 8 komada. Takav je plan, vidjet ćete kasnije kombinaciju. Evo još jedno okce. Ovaj ću čitav komad i ovaj čitav komad. A ovaj ostatak se može pojesti. Dakle, sada ove komade koje sam izrezala moram da uvaljam u pepeo. Treba vam malo pepela, samo ovu ranu zatvoriti pepelom, da ne istrune. Evo, sve ću ovo da uvaljam, svaku ranu. Samo da utisnem u pepeo. Samo ovaj deo gde postoji rez. Pepeo se inače često koristi za zatvaranje rana kod biljaka. Možete da ga pomešate sa vodom i ovo je isti slučaj. Jer ako ostavimo otvorenu ranu, ovaj će nam đumbir u zemlji istrunuti. A sada je potrebno da ostavimo da se taj đumbir osuši nekih pola sata, a ja ću vam pokazati koju sam kombinaciju pripremila za đumbir, zapravo đumbir sa glavnim kulturama, zato što sam na ovom mestu pripremila 2 permamodela koje zovem permamodeli po sistemu ogledala. Oba permamodela imaju iste kombinacije i onda kada uđem između, bit ću okružena paradajzom, glavnim kulturama, sa puno cveća i naravno tu će biti đumbir. Ovo su te kombinacije, dakle kada stanem sa ove strane imat ću ograde s jedne i sa druge strane, to su glavne kulture, dakle zamišljeno je zaista da bude jako mnogo biljaka, a da pritom niti jedna biljka ne smeta jedna drugu i da se međusobno podržavaju. Kao što vidite ove oznake paradajz, kadifica, cinija, suncokret, paradajz, to su te oznake, sideratno cveće je već ubačeno za vreme kiše i to se primilo. Ovo su celeri, tu su celeri već ubačeni, zatim ponovo imamo sideratno cveće, amarant, cinija, neven, kadifica, a ovde će od glavnih kultura biti ubačena patlidžan, paraziluk i paprika. Đumbir se nalazi naravno ispred ili u samom integralnom sistemu zaštite. Slična je situacija i sa ove strane. Imamo paradajz, kadifica, suncokret, dalija, kadifica. Evo, paradajz između celeri i sa ove strane sideratno cveće, amarant, dalija, kadifica, cinije i naravno đumbir se nalazi po istom principu. Ovde imam 2 reda paprika i 1 red praziluka. Ovako izgleda i ta 2 permamodela. Kao što sam rekla, sideratno cveće je već posađeno. Posađen je takođe, odnosno presađen i sam celer. On čeka ubacivanje glavnih kultura. Glavne kulture nisam ubacila da bih to radila zajedno s vama. Dakle, đumbir se nalazi na ovoj poziciji. Ako je ovo cveće, integralno cveće, ovde na ovoj poziciji se ubacuje đumbir. Dakle, đumbir je tu negde na granici integralnog sistema, jer taj deo koji zovemo integralni sistem se nalazi u prvih 30 cm. Sve ovo napunjeno mešavinom 3-2-1. Pričat ću vam usput kako budem sadila koji su razmaci, da znate na koji način se ovo može odraditi i jako dobro zaliveno pre ubacivanja glavnih kultura.
A ta dva perma modela gde ubacujemo đumbir su pripremljena jednako kao u onoj epizodi najjednostavniji način pripreme prolećno-letnje zone, gde se samo pokosi, stavi stajnjak, stavi seno, malo gazi i onda je spremno za sadnju. Hoću da vidite da je jedan od tih perma modela koje smo zajedno pripremili već posađen, zapravo sve je ovo posađeno, ali evo ovde možete da vidite da su se primile paprike i salate, tu su ubačeni krastavci, tako da je, evo ovde su paradajzi, posejana je mrkva. Uglavnom, ti sistemi su svi već posađeni, a sada po tom principu sadimo i ove modele za đumbir. Kada smo snimali tu epizodu, pripremili smo zajedno prva 3 perma modela, a sada hoću da vidite da sam posadila kompletnu zonu. Zapravo, prolećno-letnja zona se širi iza mene i tu imam još 12 perma modela, a sve ovo je prolećno-letnja zona i sve sam ovo posadila za ovih, 10-ak dana koliko je prošlo od snimanja te epizode. Ubačene su paradajzi, paprike, tikvice, tikve, sve ono od glavnih kultura, krastavci. Ova 3 perma modela su juče posađena i sada je ostalo da posadim to. Danas ćemo u kratkom videu takođe pokazati kako se radi najbrža presadnja paradajza zajedno sa krastavcima i zato sam ostavila ovaj čupavi mali perma model koji ćemo pripremiti zajedno. Uglavnom želim da vidite koliko je to efikasno. Obori se perma model i odmah se istog dana posade kulture i kao što vidite sve se primilo. Dakle, ovo je integralni deo, kadifica, tu ide paradajz po planu, đumbir se ubacuje ovde, gnezdo dubine 15 cm, napuni se mešavinom 3-2-1 i samo se ovako, naravno gnezdo se zalije i samo se ovako ubaci đumbir. Evo drugo, dakle imam 3 komada koje ću baciti ovde i još jedan komad. Idemo sada na drugi perma model, svejedno je kako okrećete, klica će sama naći put. Sa gornje strane ubacujem đumbir. Đumbir nije zahtevna kultura, naročito nije zahtevan kada se uzgaja u bašti, samo onako malo grmolik i morate da znate kako ćete ga pozicionirati. Potrebno je samo da ga intenzivno zalivate i ništa više. Ostala su još ova 3 gnezda. Đumbir je zreo tamo negde u oktobru mesecu, vidjet ćete već, osušit će se sve stabljike i tada je spreman za vađenje. Ovde je ubačen đumbir na početku i na kraju, dakle ovaj središnji deo mi je ostao za paprike, praziluk i patliđane. Patliđani su tamo, praziluk je u sredini, ovde su paprike i ovde na ovim praznim poljima ću ubaciti paradajz. Nijedan paradajz u ovoj sezoni nisam pikirala, sve je posijano i imam presadu koju ubacujem u baštu. Možete da vidite da se sav primio. To je onda kada apstrahujete svoje znanje i kada ne radite besmislene poslove u bašti. I evo ja ću izvaditi sada 2, ovo je inače miks šarenih sorti, dakle imam nekih 10-ak različitih žarinjera i paradajz ću pripremiti za ubacivanje. Ovo je višak listova, dakle sve ovo se može skinuti i ovo je onako jedna velika sadnica koju moram ovako u G položeno da ubacim u gnezdo. S obzirom da je ovaj perma model pripremljen po tom principu koje sam vam malo pre pokazala i u toj epizodi sam rekla, ukoliko pokosite svoje resurse i oborite ih, na to stavljate stajnjak i seno, ne morate u gnezdu da dodajete resurs paradajzu, zato što je resurs već unutra, on je pokošen. Tako da ću ovde da sadim samo u gnezda, vidite gnezdo je nešto šire. Položit ću paradajz, potpuno je svejedno da li ćete uraditi ovako ili ćete uraditi ovako, radite kako vam je jednostavnije. Jedan kolac ide za 2 paradajza, stavit ću preko mešavinu, pritisnem, zagrnem ovako seno i ovaj paradajz je posađen. Paradajz je ubačen, sada ćemo se baviti paprikama. Jednako kao paradajz, paprike nisam pikirala u ovoj sezoni. Dakle, svake sezone isključujem nepotrebne aktivnosti i želim da vidite kako dobro izgledaju sadnice paprika koje su samo posejane, negovane i sada će ići u baštu. I sve se vrlo lako primaju. Dakle, ovakva paprika se odmah primi. Evo, sve paprike su se i podigle i odmah primile, iako imamo već visoke temperature. Dakle, paprika se sadi u paru, iz kolektivno uzmem samo 2 paprike. Gnezdo je već spremno. Samo otvorim gnezdo. Ovako spustim papriku.
stavim mešavinu 3-2-1 preko, pritisnem, navučem seno i to je gotovo. Ljudi se uglavnom plaše da im je potrebno mnogo vremena za baštu, a svi znate da je moja bašta zaista velika. Ja imam sad 98 perma modela, ima još 12 i radujem se što ću moći da sadim. I evo danas se šali čitav tim da ja sadim 100 paprika na sat. Zapravo sadim 100 paprika na pola sata, jer kada pripremite perma modele kao što je ovo spremno, s lakoćom se samo to ubacuje. Pogledajte, uzmem 2, razgrnem ovo gnezdo, položim, vratim nazad mešavinu 3-2-1 i paprika je posađena. Na početku ovo gnezdo hrani koren paprike, ali kasnije perma model koji je dobro uslojen, dobro nahranjen, počinje da hrani koren. Na početku vam paprika ne raste, imate osjećaj kao da stoji u mestu, ima možda čak i nekakve promene na sebi, jer to je adaptacija. Dakle, koren dok se ne razvije, on mora da odbacuje nekakve viškove i menja izgled same paprike, ali kada se koren razvije, vidjet ćete pred vašim očima će ove paprike da rastu. Paprike su ubačene, trebalo mi je možda negde 5-6 minuta da ubacim paprike u oba perma modela. Ovo je praziluk koji ćemo šišati, a sada ćemo ubaciti patliđan, s obzirom da sam ovdje napravila šira gnezda, odnosno širi razmak među gnezdima. Ovdje će mi stati 1, 2, 3, 4 patliđana. Inače, paprike idu na razmak 30 cm u paru, praziluk ide na razmak 20 cm pojedinačno, patliđan 35 cm u paru. Ovdje sam radila nešto veće razmake, zato što, eto, unutra sa jedne i sa druge strane stavljam đumbir. Đumbir će prilično poklopiti ove kulture, zato što je grmolika biljka, ali vi možete u vašim projektima da se pridržavate tih razmaka. Recimo, ovdje sam pravila nešto gušći razmak, zato što je takav koncept, imam 2 reda paprika i praziluk. Dakle, patliđan ipak zahteva malo veći prostor i malo drugačiji koncept. I ovo su sadnice patliđana koje su samo posejane i evo sad ih vadim iz kolektiva, treba mi 4. Ovo je patliđan, vrlo jednostavno, ubacuje se do prvih listova, pritisne i navuče sena. Ovaj list ću skinuti i ovaj i do ovih listova duboko sadimo patliđan. Sada ću ubaciti praziluk. Sigurna sam da vam je poznato da se praziluk već šiša kod ubacivanja i ovo je posebna sorta praziluka i hoću da vam objasnim zašto je veći razmak na ovim površinama. Zato što je ovo džinovski praziluk, dakle gigant sorta i raste zaista visoko, vrlo je krupna sorta i zato sam ga stavila na razmak od 30, ne od 20 i napravila širi prostor između praziluka, patliđana i paprika. Ako koristite sortu Karentan i sortu Kamuš, koji su preporučeni inače po programu, ide na 20 cm i zaista možete napraviti uži prostor kod sadnje. Ovaj praziluk je inače doživeo 3 ledena talasa. Pogledajte kako ima dobar koren. Šišala sam ga nekoliko puta, sada ću ga samo skratiti. Skratit ću koren i spreman je za sadnju. Kod sadnje je potrebno ubaciti ga makar 3 cm u dubinu, odnosno kompletan ovaj beli deo. Napravi se rupa, ubaci sadnica, pritisne i navuče sena. Snimanje je trajalo nekih pola sata, najefikasnije snimanje u našoj istoriji snimanja. Želim da vam kažem da je ovo bilo vrlo efikasno, vrlo sam brzo posadila sve ovo. Sada na kraju je potrebno dobro zalijeti. Također ću vam dati savjet da ovo ne radite po suncu kao što ja radim. Ja to radim zbog snimanja i biljke i ja se nekako dogovorimo da izdrže. Vi ćete ovo raditi predveče, ali je ovo primer da zaista jednostavno možete da imate baštu. Recimo da sada nemate ništa posađeno, ali imate neku livadu, kao što je recimo ovo iza mene što treba da se pokosi. Pokosite, uslojite, stavite na taj pokošeni deo stajnjak, pa onda nekih 10 cm sena, pripremite mešavinu 3-2-1, ako nemate sadnice, kupite sadnice, imat ćete 2 gredice na kojima imate zaista puno hrane. To je sve za ovu epizodu, do naredne epizode vas pozdravljam.